Ustaj sine, sabah je, ustaj sine, Bajram je, ustaj sine, sabah je, ustaj sine, Bajram je. Večeras je posljednja ramazanska noć. Sutra sa svitanjem, poštovani gledaoci, počinje Bajram, vrijeme radosti, sreće za muslimane širom svijeta. Sutra tačno u 16 sati televizija Hype za vas priprema i realizuje poseban bajramski specijal. Ovo je emisija U susret Bajramu, a naš gost je Dejan Dragojević, koji se javlja iz Meke dok tevafi oko Svete Kabe. Pozdrav za moje drage hajpovce, pozdrav za sve koje gledaju i lajkujte ovaj video, ostavite komentar. Bajram šerif Mubarek olsun. Sad da vam kažem, svi znate gde se nalazim, da sam došao u Saudijsku Arabiju, Meka i Medina, dva sveta mesta koja su opisana u našoj svetoj knjizi. I ovo nam je dužnost, tako da, evo, ovo je Kaba, tu se nalazimo, trenutno tavafimo, ja tavafim, umru sam obavio, umru ko obavi u Ramazanu kao da je obavio hadž sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Šta da vam kažem, jako je bitno da budete vernici, uvek ću reći nije bitno koja si vera, ja znam da neću imati nikad problem od vernika, a od nevernika ćeš uvek imati problem. Koje god se on vere izjašnjavao, a ako nije posvećen Bogu, nije isto biti vernik koji obavlja dužnost i biti vernik koji je u porukama. Ja sam dosta uvredljivih komentara dobio i svakom sam odgovorio, pa jel postiš? Ako si pravoslavne veroispovesti, imaš post. Isto sad. Ako si katolik, isto imaš post. Nemoguće da ljudi u svom postu vide moj i da me vređaju. Naravno, nije to većina, ali opet postoje ljudi. Ti koji se najviše predstavljaju vernicima, ti su me najviše vređali kad su najmanje trebali. Znači, sad da vam kažem, ovdje je jako lepo. Ja pozivam svakog vernika muslimana koji ima mogućnost, neka mu nijet na sećti bude ovo, jer kada dođe, dobit će poziv i doći će sigurno ovde i promenit će se, shvatit će određene stvari kad vidiš ove ljude, koliko nacije, kako izgleda uopšte verovati ovde u Allaha i kakav je doživljaj klanjati kod Kabe ovde. To je neverovatno. Mislim da svakom muslimanu je to san. Ljudi dosta danas se rugaju drugim vernicima. Ja znam da i među muslimanima neko ko kaže vidi ovaj što se folira i vidi ovog, vidi onog, ali naravno mene to ne interesuje. Ja sad da sklopim oči, ja odgovaram za svoje dela, za svoje postupke. Zašto bi ja dozvolio da mi neki komentari ili da kažem što je ovaj sad ako počnem da klanjam, to se dosta dešava, ako počnem da klanjam neko će nešto reći će mi ovaj ono, reći će ne treba da vas interesuje uopšte ko će šta reći, to je samo između vas i između Boga i to je najbitnije. Sutra nešto se dogodi, neće vam niko moći priteći u pomoć, samo Bog, pa čak ni doktor. Suđeno je, kako da vam reći, svi imamo zapisano neku sudbinu. Ja kad bi vama ispričao kakvi su moji dani bili ovde, gde sam ja klanjao od svih vernica, to je ono što sam napisao, ne mogu da verujem da zašto baš ja ovde. Znači, pre neku noć je bilo 4 miliona ljudi je bilo u ovom haremu. Od 4 miliona ljudi svakom od njih je želja da klanja kod Kabe. A to sam uspeo ja, jer svi mi platimo ovo putovanje i svi smo mi došli ovde, ali nije svako dobio istu pozivnicu. Neko sedi od čela stola, neko sedi na kraju, neko još pokušava da uhvati stolicu, neko neće, nekog ne interesuje. Ali jako bitno ste u ibadetu, da verujete, da se Bogu molite, da se plašite, jer svako ko je bogobojazan ima i stid i sram i obraz i duboko u sebi je dobar čovek. Kako god se on predstavlja ili bilo šta, i najbolji su oni koji se Boga plaše, a pogledajte ovde šta je ljudi. Tako da želim vam svima srećne praznike, svima sam i želao srećan post. Inače ovaj Bajram je ramazanski, imaju dva, ima Kurban Bajram i ima ovaj Bajram. Tako da, eto, ako Bog da, ispostit ću sve ove dane. Nagradu očekujem, naravno ne sada, ali već po nekim sitnicama osetim koliko se bliži sve to i osetim kad neko oseti Boga pored sebe, kad neko oseti Allaha da je tu, to je neopisiva stvar zato što ti doživljavaš
vidiš neke stvari koje ne bi mogao da primetiš da si negde drugde i da nisi u ibadetu. Tako da mi to jako drago, jedva čekam ne da jedva čekam, žao mi je što idem odavde, ali i strah me je, zato što ne bi da pokvarim sve ovo kad dođem u Srbiju, ali opet mi je drago da vidim koliko sam dobrih stvari uradio, šta sam dobro tu uradio i kako će mi se život odvijati posle ovoga. Večeras je Lejlet u Kadar, tako da to je noć kad možda može da se promeni nešto. Večeras ćemo raditi dobra dela za druge, jer ono što uložiš u Božijem putu, to je ono jedino što je tvoje i što si dao u Božije ime, to je ono jedino što te prati do sudnjeg dana i bit ćeš srećan. Nismo ovdje svi uzalud, koje god vere da ste bili, postoji dobra i loša strana, mi se svi nadamo dobroj strani, loša strana je džehenem, užarena vatra, vrela voda, zukum drvo. Sad da vam kažem, ljubim vas, pozdravljam sve, dobim za sve, molim se za sve, pozdrav za moju ekipu sa Hajpa, iz ovakvog mesta, da nam budu gledane emisije, da imamo dobre preglede, da budemo jaki kao što jesmo, da nam svi projekti budu neverovatni i da budemo kao što jesmo, jedni, tačnije najbolji u Srbiji. A sad vas selamim. Selam alejkum, verahmetullah ve berekatuh. I još jednom, to je bio naš Dejan Dragojević. Još jednom da napomenem, bajramski specijal počinje sutra u 16 sati.